Tako, eto, još jedna stvar, lična priroda potpuno, čisto kao jedno upozorenje. Pre neki dan su tu bili neki ljudi, pa smo pričali o ovom mom problemu sa grlom, i to je moja alergija na sve te hemije, hemikalije, parfeme, omekšivače za rublje i tako dalje. U stvari, ranije smo razgovali, pa su oni došli i onako dobronamerno su mi doneli čaj od pitomog kanabisa. Čaj od pitome konoplje. Kanabis sativa, za razliku od kanabisa indike koja je psihoaktivna i koju neki od nas znaju vrlo dobro šta je. Jeste probali? Kako? Jeste probali? Ma ne da sam probao. I sada, to je, jel da, biljka koja nema, tako kažu, kanabis sativa. Ja rekao, ajde, ako već postoji ta biljka, možda ima i neko zaista medicinsko dejstvo, kao i što, tako dalje i tako dalje. I skuvam ja taj čaj, to je bilo petak popodne. Ono kad sam otvorio, brate, miriše na vutru, mislim, ne znaš što je. Miriše, brate, znam kako miriše, nažalost. Znam kako. A rekao, dobro, možda je to samo miris. Ali lepo piše tamo, stvarno domaća, sve u redu i domaća proizvodnja, prva klasa, je onako fancy pakovanje, organsko. Skuvam ja to, sačekam onako 15-20 minuta, popijem ja taj čaj i taman je bilo vreme za popodnevnu molitvu. I posledno 15-20 minuta, neki rad, čoveče. Neka blesava radost. Neka blentava radost. Po radost. Po neka euforija, čoveče. Po nešto. Neko, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. I posle tih pola sata te neke blesave radosti, neki bedak. Neka dosada. Nešto neprijatno. Nećete verovati. Do danas sam bolestan. Znači, razbilo me. I sad ja ne znam, možda ljudi koji žive u svetu, koji piju kafu, alkohol, ne znam, žive sve možda, ali ja koji sam, meni nešto najjače što uzem, to je kamilica, moj organizam je tako, ali ne, definitivno ima. Znači, nemoj da se igrate. To je psihoaktivna stvar. To ako vam kažu, domaća, mislim, razvalilo me. Uopšte nisam bio dobro. Do danas nisam dobro. Juče sam bio, bio sam pozvan, bila je slava Mioničkog, Bogomoljačkog bratstva, pa i vladika bio, pa sam pozvan da se služujem. Znači, bio sam ko zombi u oltaru. Obrukao sam se, promašio sam vozglase, oni me gledaju šta mu je, ja idem ovako u krug, pojma, ne znam gde se nalazim. A u petak, mislim da je bilo pet popodne kad sam popio taj čaj. Znači, to je prevara. Cela ta priča oko tog kanabisa, oko lečenja, eventualno, znate šta možda nešto ima? Anestetičko delovanje. Da tako prođe malo bol, a što da prođe bol? Pretrpi bol, brate. Bol je zdrav. Tako da ne znam, ja sam bio izdrogiran žešće od toga i uopšte ne preporučujem šta god i kakve god ima veze sa tim kanabisom, to nije dobro. Eto, mislim, baš onako i dekoncentrisan sam bio, vladika me ovako gleda i ovi popovi me gledaju, znači ja sam još kao tu neki iguman, kao neki romonok, izgleda sam kao kretan. Ali dobro, to mi je škola. Ha? Ma, mislim... Jok. Znači, slatko sam ga pobacao sve. U đubre. Onako. Pa sam ga pomešao sa nekim pomijama, da slučajno mi ne padne na pamet da kažem, učekaj, možda bi ipak ja i večeras. Kao u pustinji. U rana jutra, kada se magla spusti,
I kada sitna kiša stane tiho da sipi, tada se setim one visoke šumovite gore u kojoj živeh u samoći samo Bog, nebo i ja. U te negdašnje mlake dane, bez vetra i zvuka, kada vlaga obavija stenje bukve i tlo, kada svetlucava sveža magla polegne na šumu, tada sve miriše na ozon i opalo lišće i samo se čuje kako kiša sa travom šapuće. U te prohladne, mirne, molitvene dane, jastreb klikće ljutito, pišti, otegnuto, ište od Boga i neba da rastera maglu, jer mu oko ne vidi zeca, beži mu veverica. U te samotne, bezglasno čudesne dane, kada je mirna divljina kao nebeska tišina, puna duha, srdačnog bola i pokajenog plača, tada sva planina odiše na večnosti tebe i moje srce probodeno od ljubavnog mača. I danas, kada se u rano jutro spusti magla, ja se bolno, molitveno sa srcem setnim tih predragocenih blagoslovenih dana setim i zarobljen ljudima i prizorima svetskim zaplačem, posečen čežnjom i ljubavnim plačem. I sve mi se ovo čini samo kao tvoja kazna, jer ti moje srce u pustinji ugodno bilo nije i vratio si me da sa dušama i svetom bitku bijem, ali moje grešno srce zauvek u pustinji ostalo je. I bio bih očajno siguran da tako je, da mi nisi podario beskrvnu žrtvu da prinosim svetu božansku liturgiju i svešteni čin, da ti u oltaru kao srcu cele vasione prinosim dar ljubavi kao tvoje dete, kao tvoj sin. Zato u oltaru, kao na nebu, kao u pustinji, pevam, tugujem, čeznem, plačem i radujem u ovoj nad svim svetinjama najvišoj svetinji, kao nekada sa tobom, kao nekad u pustinji, kao s tobom nekad, kao nekad u pustinji.